Slušajte me sad, znači svi da ste odšli na moj Instagram profil, razumiješ, link imaš dole u deskripciji, klikniješ fino na taj linkić i on te odvede na moj logično šta profil i ti odiješ follow i lagano me zapratiš, kratko i jasno, a zašto? Pa zato da bi te ja pozdravio u sljedećem klipu, možda. A sad da pozdravimo posljednjih 5 osoba koju smo zapratili ovih dana, veliki pozdrav ide za Marka, veliki pozdrav ide za Jakova, veliki pozdrav ide za Bibera, jel ovo Justin Bieber nije Justin Bieber, bolje što nije, veliki pozdrav ide za Sašu, veliki pozdrav ide za Patrika, veliki pozdrav ide za Azru i to je to, brat moj, moje braća, ukoliko i ti želiš pozdrav, rekao sam šta da uradiš. A sad možemo da počnemo. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćamo igramo Bravo Starsa i sa nama je niko drugi nego... Majko, hvala Bogu da sam jednom najavio. Što? Pa kad ja tebe ne najavim? Ne znam da kažem, ko je s vama danas tu? Slušajte me braćo, evo me posle 15 dana, kao što možete vidjeti u totalno sam drugom ambijentu, razumiješ, totalno druga pozadna ovu onu i to je jedan od razloga zašto me nije bilo. Ali nije to sad bitno, razumiješ? O tom ćemo malo kasnije ili u nekom od sljedećih klipova, razumiješ, ne vezi o tom potom. Za podršku, znači, razumiješ, što se Šone vraća na YouTube, koliko ćemo im lajkova, razumiješ ti mene? Opalite 10.000 lajkova, ništa me ne pitajte. 10.000, ja kažem 8.000 lajkova. Ja kažem 10, razvalite. Slušaj, znači podržite, znači veliki povratak Šoneta i lupte taj subscribe ukoliko niste, ukoliko jeste, pa jebi ga brat moj, malo shareujte to, razumiješ, znate vi kako to treba. Uglavnom igramo Bravo Starsa i odlučili smo da danas gubimo trofeje, zašto? Ho, šta? Ha, halo? A šta je? Ko je odlučio danas da gubi trofeje? Baš ne znaš, nisam to rekao. Ti se trudi da gubiš, ja ću se trudi da dobro igram. Slušaj, ja sam braćo ispizdio bez ebancije, znači nisam igrao Bravo Stars, jedno četvrnest... Slušaj, ma jedno četvrnest dana nisam igrao 100%, i zipa šta dešava. Sinoć čovječ, ušao da rekao malo igram, razumiješ, da se vratim u formu. Ma nema, trudi se, zajebaj se, ma mili ba, ja sve izgubio, razumiješ. Imao sam skoro 3800 trofeja, vidi sad. 3636, halo, halo bala, ma šta ti je majmune, koliko ti imaš trofeja? 4200. Toliko? Kao si ti skupio toliko šupće? Opa. Jel majke, ne veći, hoćemo mi igrati, da te da pijem. Hoćemo, sad ćeš ti imat 4000, samo da znaš. Ma sad ćeš ti da vidiš. Dobrodošli bratine, u novu rundu idemo. Bolje te naš ti, gdje ćemo? Ja se nadam da ćemo dobro igrat, to ćemo malo sutra. Sad ćemo, ovdje na centar. Ode na centar, e. Oj, impe, on stu impe. Pa nek su pogine govno jedno. Eto direktno da pognemo, ajmo, bat. Et vidiš malera, ma nema druže, ma nema. Inače, braće moje, eto, nek su te ubili. Šuti, šuti. Oj, ja izađi iz Brawl Starsa, šute braće, ništa me ne pitaj. Što ne, mi ćemo vinat ovaj game, et vjerujem. Hoćemo, oj. Bježi, oj, bježi, oj, sekunda je falla. Šuti, inače, ovaj, brat moj... Ovo, ti živ, dođ vam, budi uz mene, razumiješ, brat moj, braća. Lajkujte video, opet kažem i subscribeujte, volaj kanal. Jesu ti međe, ti znaš što me... Šta je? Gotovo. Najgore od svega je što se ja ne trudim, da li što... Vidi, ja još dobit trofej, pa impe bolan cilj, i ja istu, ja i zaboravio temu klipa. Ne, ja isto dobit trofej. Ne, vezi, braćo, sad ćemo da izgubimo, ja vam kažem, znači ima da izgubimo sve trofeje, samo lagano. A, festi, jebem, evo nas ponovo, znači impe. Kup tu, kup tu, i ništa me ne pitaš. Slušaj, ajmo na centar odmah, znači sve ili ništa, braćo, znači moramo, challenge moramo poginut prvi. Mi sutra ćemo poginut prvi, vidio? Drži ovo govno, drži, ubijaj ga. Ubiće nas obojcu, eto. Jeba nas, braćo moje, da vidimo koliko smo izgubili. Jesmo, minus 5 trofeja, bravo, jebem tigricu, ne vezi. Tek je počelo, ima da izgubimo sve, ja ti kažem. Ma 100%, ma ne... Evo ga, Šone, ti desno, evo lijevo, taktika pipak, hajde biješ sad. Misliš pičak? I to je. Pa na to on mislio, bola, na to on mislio, halo. Znači, ukoliko ste lajkovali video i subscribeo sad... Hoću reći ba, ukoliko ste lajkovali ovaj video i subscribeovali se na ovaj kanal, znači dole u komentarima napišite hashtag jesam, ide srce na komentar, hoću da vidim 5000 komentara, drži govno, mater mu jebem, drži ga sad, on je, odo ja! Opa, rabio sam ga! Ubi me, jebem u mamu, ja ne izda psujem, ne psovanja. I mene ubi. Impe.
Pa boga mi, ja ga htio ubit, ali nisam uspio. Pa vidio sam, ne vezi, polako. Opet minus. Ma polako, ali sigurno minus 5, znači za sad minus 10, idemo dalje. Pa što ne izgubi ja sve? Pa što kažem ljudno, znači mi ćemo izgubiti sve, ne, ovaj klip će se zvat nešto u fazonu, da li možemo da izgubimo sve trofeje u Bravo Starsu, razumiješ? Hajmo Šone, da jednu pobjedimo. Jel ti jasno, jasno, šta jednu pobjedimo? Jel moguće izgubiti trofeja da pobjediš? Ubi me, Impe, jebe, ubi ga! Pa Šone, ja se ne trudim, bogam da loše igram, ja loše igram. O, ljudi moji, pa jel vi vidite što s nama dešava? Hoću nekog drugog da uzmem, boli me pipak. Hoću ja, boli me čuna, znači uzmam nekog drugog, koga ćeš ti da uzmiješ? Evo ovog majmuna. Ja ću uzeti Kolta, pa šta mogu da. Ma ja, Kolta i to je to. Put me zove, moram poći. Ma nećeš ti pući, niđe moje brate, znači... Ja ću past odmah. Slušaj, znači sreća, pa nema divizija ovdje, znači mi bi ovdje... Jaba, čoveče. E vidiš, ja s Koltom nemam pojme igrat, razumiješ? Oj, šta ne? Hajde, sad ga riješ, izgubio. E, si malo sutra. Bidi, jeba, ubi me, Impe, jeba me od mene. Aj, Šone. Nemoj, bježi odatle. Aj, Šone. Ubi govno, bježi da preživiš. Nemoj da poginemo peti, barem četvrti, razumiješ, nije u redu. Uču ga, poču ga! Ma bravo, legende, eto i mene, ništa s ti neskira. Ma eto, Šone, to drži sam govno. Ovo je naš. Ubi ga. Ubi ga ono, to, dule, ko će ga ubit ako neće, Šone, polako. Ubije. Vidi ovo kako ofla. Hajde, to. Šutuš, joj, gdje ja pucam Impe feste jebo, nemam ja puno više ovo, braćo, maj. Sad ga, naše. Gotov ja ovo. Ovo, Šone, pobjeću mi. Brutalan. Ma druže, S, znači, hashtag Šone Impe projevi. 1000 komentara, hashtag Šone Impe projevi, drži ovo govno. Pa, internet, Šone. Nemoj sada te jebe, ubićte, znači, nemoj sada te internet jebe. Moram obraćao jednu vina, znači. Sutra. Moja vina je ubila. Ubila je mina, majke. Pa do duše, vidiš ti koliko mi imamo sad ovih čud. Ovo je 15, ovo jedan puca u mene, meni ne može ništa. Ajme i pusti, ne, ja niz ga trebao dirati. A mi vina smo, Šone. Pa niz ga trebao dirati, ja tebi sad kažem, ne vezi. Uglavnom, bratne, iskreno se naravno. Ja, pa jebi, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, izgubili smo, koliko smo izgubili Impe trofija, znači... Puno. Nije bolan, pa izgubili smo samo 4 trofija. Nije više. Super je to, super je to. Jel smo više ili manji Impe? Vjerujem da ne znam, ne zanima. Nemo često ništa, tako da ono... Evo ja otvor, čest i dobro. To je to, razumiješ, tako jasno, posjetite brata Impeta i veliki pozdrav, želim te, vidimo se i čujemo sutra u isto vrijeme, pretpostavljam, poj!